Evo uhvatili smo, Ramilu, malo u nezgodnoj situaciji, ona nije svoj auto promenila, ali nema veze. Samo ćemo neka pitanja da vidimo, da li ona sprema neki hit. Da li sprema neki hit, ludi ili ne. Sad ćemo da vidimo. Jao, kakav styling danas, pa ljudi moji, pa ovo je stvarno. Ja uvek strela hitove, da. Izlazi pesma Đurđevdan, nažalost, sa zakašnjenjem. I verovatno još jedna, ali ne mogu da otkrijem kako se zove. Čućete. Vezana je za kola. Znači, možda si ponovimo stvarno s novim automobilom. Možda. A samo da pitam za dva dana, da li znaš da je Berkoviću rođendan? Ja ne znam niko je danas dan, ali dobro si me podsjetio. Koliko se radi, eto, podsjetnik. Svaki dan mi je isti, ali ti si meni podsjetnik za sve rođendane, tako da, okej. Znači, čestito će vam u rođendan. Naravno. Tako, važi Rado, ajmo pozdrav, vidimo se opet. Vidimo se. Ćao.